slične sastave za osnovnu školu i za srednju. Dovoljno je da pozovete samo jedan dan unapred, a ukoliko je potrebno, može se istog dana dobiti sastave. Znam, na primjer, dosta dece, neću da ih imenujem iz mog odeljenja, kojima roditelji, nastavnici pišu sastave pa ih uče na pamet. Glavno znam decu koja sama pišu. Znači, ne čitaju se knjige ništa i teško mi vratno napišu sastave zbog toga. I onda, kad dođe pismeni, roditelji srede to. Svaki put kada se desi određeno odstupanje, to je naravno evidentno, zato što se i stil menja, menja se sve u pogledu tog jednog učenika i naravno sve osobine istog pismenog zadatka. Tako da se to primećuje. Već u osnovnoj školi, ako roditelji šalju takvu poruku svoj deci da nije bitno kako, već samo postići određeni cilj, a to je po svaku cenu biti odličan, bez obzira na znanje, ako već tada šalju tu poruku, onda ćemo imati ozbiljan problem i kroz srednju školu i kasnije u radu. Jedan pre svega moralni i etički problem gde se sve granice i sve norme ruše po cenu postizanja onoga što je nama važno.